sam čuo kao da nije zvoljeno, baš ništa nisam pričao. A bilo bi ovače dozvoljeno i po meni i po mojemu. Ne sve će to biti dozvoljeno. A više ne neću da se... No, više ćemo našli šta je to. Ti nisi sredstvo. Pa mi dođe jedan drug, brate, pa mi... Od mog drugara ruka mi ističu kako me je pljuvala tamo kod njega, brate, u radnji. Ali nema pojma da se mi drugi. On je nabacio nešto na foru, on nam, brate, počakljuje po meni ovo. On kaže, pa ja sam trebao sa njim kako da pokonem biznes. I on dođe ističe da se... I pa da meštanje, brate, u medijima. Zove me drugarice, kaže... Ova izjava što je u tim i tim novinama, da je kao neko to rekao, brate... Znaš već ko to rekao. Mi to sve moji pričali, ako žele izbiti na ovo, brate. Ne, tri, pa meni je to tako. Ni hvala, nikad izaša nisu bolje. Iako, da. Ovo isto strako, tuku se, ulo, danja. Neki priču nisključene koje nisu istinite, koje sam posle saznao nekom da nisu takve. Pre neki dan. A! Utorak, sreda. Angelo!